Katarina Čejni, nekada Naglovja. Naglov, Šoškić. Šoškići, koliko da, ima... Dva braka, ne pitaj, ali tako sam se potpisivala onda u onoj Jugoslaviji. Dobro, po čemu je ona značajna? Po tome što je ona u stvari hrvatska Marina Tucaković, je li tako? Za koga si sve pisala ovaj, tekstove za te popularne melodije? Naravno, prvo za Splićane, Zorica Konđa, Doris Dragović, Novi Fosili, Magazin, Jasna Zlokić, Mišo Kovač, Ne da ukrade, ne znam više, mislim, za sve. Što za grupe, što za onako, kako mi je. I to se i dan danas može čuti na da, radiju širom Jugoslavije. Da, može, naravno. To su nekadašnje zemlje. Da. Bili tada hitovi, bilo tada, sad se spominjalo, tada bilo neko vrijeme kad je cvjetala ta, da kažem, muzička scena. Mislim, kad je bilo, bili su i festivali, bili su... A koja je tebi najvažnija pesma koja ti je obeležila neko to vreme tvoje? Pa, to što sam ja napisala, možda mi je bila najdraža ta Vrijeme ljubavi koju pjeva Zorica Konđa i onda Pjesmom te ljubim koju pjeva Ivo Patjera, za koje sam dobila nagrade na Splitskom festivalu. To su bila prva i druga nagrada, čini mi se, žirija, publike, više ni ne znam. Imam tu negdje te Zlatna lira, Zlatni galeb i tako dalje, ti neki zlatni kipovi. Ali, ovaj, da, i onda je bilo i za Mišu Kovača neke, i za Darka Domjana, i, Bože, i za Nedu Ukraden, mog druga brata. Ta je bila naročito popularna u Beogradu, to su mi rekli u ono dobu. A budući da sam živjela i u Beogradu, naravno, i u Titogradu, u ono doba, isto tako. Tako da sam ono išla od televizije. Prvo sam radila na Slobodnoj Dalmaciji, pa Radio Split, pa televizija Titograd, pa televizija Beograd. Pa sam se onda vratila u Split i eto tako, neki put. Dobro, i sad si završila ovde i u Torontu. I ovde radim u Torontu, da, eto. Dobro, ajde, ali nije razlog što pričamo to. Razlog je što si neke imala senzacije, doživlje koji su, kako bih rekao, zaumni. Ja? I ti si mi prva rekla za taj, kako se zove, Dale Assembly? Lily Dale, to Lily mesto Dale, u kome... Gradić, da. To je gradić, to je južno dole od Buffalo, 2 sata, da. Gde je svaka kuća je u stvari kuća vidovnjak. Kuća jednog sajkika, da. Sajkik, da. Nekog vidovnjaka da. I proricitelja sudbine. Da, ja? da. Ajde nam ispričaj tu priču, kako si i zašto tamo išla i šta se desilo? Pa, evo... Budući da sam ja inače, da kažem, od mladih dana se interesirala i za Denikena, i za tako neke stvari koje su bile nečista ezoterija, ali otprilike tako nešto čudno da se otkrije zašto je ovo ovako, zašto pa onda tibetanska knjiga mrtvih, pa malo vede, pa malo ne znam ni ja sama. Međutim, i onda znali su ovdje prijatelji da sam ja vrlo ovako otvorena. Možeš da mi pričaš, možeš religija, možeš budizam, sve to ja nekako negdje učačkam sebi u mozak, pa onda imam svoju neku interpretaciju. A pri tome sam imala neke događaje, pa je to meni bilo kao nekako i normalno. I šta se dogodilo prije jedno, evo sad će skoro i 15 godina mojoj, dobroj prijateljici, umre iznenada kćerka, 17 godina, ode da se kupa i nađe je mrtvu u kadi. Doktori nema uopće dijagnoze zašto je umrla, kako je, zbog čega je umrla, nego kaže to je sindrom neki, taj i taj, ne znam kako se zove, dijete umrlo, eto tako iz čista mira. I ona žena da se pomami, naravno. Dijete zdravo, totalno. I onda ona došla, ona meni dolazi, kaže Katarina, kaže ja znam da samo ti možeš da me razumiješ i samo bi ti to uradila za mene. Pa rekao, šta rekao hoćeš?
Ja sam, kaže, išla po internetu i vidim da tamo ima jedan gradić gdje su svi ti američki centar tih američkih psajkika, tih vidovnjaka. I ima ta najbolja koja je, kaže, to, 3 dana sam, kaže, bistrila taj internet. I nađem tu Ann Gehman, koja je inače proricala sudbine predsjednicima Sjedinjenih Država, pa im je tražila, pa je tražila zlato, pa je tražila naftu, pa je, ne znam, svašta nešto je pronašla i tako, dosta je popularna, ima i knjigu je napisala. I kaže, ja sam se zakazala sastanak sa njom, ali kaže, ne mogu sama da idem, nego molim te, idi sa mnom, jer ja ne umrijeću, kaže, ako idem sama, ne znam kako da počnem, kako da je nađem, šta da radim, vidiš da sam, nisam normalna. Ako hoću, kako neću, idem, ako idem. Spremimo se mi i tako. Odnosno za Buffalo, pa od Buffalo za Lilydale. U Lilydale se ulazi, staneš onako, čini ti se ušao si u film. Apsolutno ti ne, ja sam mislila idemo u neki gradić, idemo u normalni neki gradić. Kad ono, prvo što je rampa, ne možeš da prođeš autom, nego je kućica, moraš da platiš ulaz u taj grad. I sad na ulazu, naravno, platili smo sve to što treba i oni te puste i ti sad ideš tom cestom, malom ulicom, nema tu ni prometa ni ništa. I svaka kuća je, jedna do druge su, ima dosta zelenila i dosta cvijeća i onda jedna kuća zelena, pa roza, pa žuta, pa plava, pa sa ove strane ljubičasta, sve tako kao iz bajke. I sve su tako nekako sređene. I tebi se čini, Bože, rekao, gdje smo ovo došli? E, kaže, ima tu, kaže, hotel, ja sam rezervirala sobu u hotelu. Dođemo mi do tog hotela, piše sve onako, putokazi su. I hotel koji je iz kaubojskih filmova. Ona, revolver, ona vrata koja se ovako okreću i sad mi tu. Kaže, ona sjedi ti, kaže, ispred, ja ću, kaže, sve da sredim za sobu, pa kaže, idemo malo da prošetamo. I sad ja sjela, a one stolice ovako gingaš se, ljuljaš se na one kaubojske stolice. Sve je kaubojski. I pored mene sjedne čovjek. Kaže, o, kaže, i vi ste došli tu, kaže, a kojim povodom? Pa reko, ništa, ne znam, reko, moja prijateljica ima, reko, jedan problem, pa smo zakazali sastanak kod te Ann Gehman, pa da vidimo da li će joj nešto reći i tako dalje. O, kaže, dobro ste došli, kaže, ovdje svaki od ovih psajkika, oni, svako ima nešto. Neki su bolji, neki su gori, ali Ann, ona je najbolja, kaže, sigurno će joj nešto reći, sigurno. I ja kažem, pa dobro, a šta vi radite tu, kaže, a ja, kaže, dođem tu, kaže, jer mi se sviđa energija. Sve je tako, vidite, kaže, kakva su ova visoka stabla. Pa su, kaže, pa je čisto, pa je jezero, kaže, čisto, imaš osjećaj da možeš da piješ vodu. A kaže, tišina. I onda kad odeš kod tih psajkika, onda je, tako ima neka energija koju jednostavno, koja te liječi. I ja ga slušam, rekao, pa dobro, rekao, čovjek zanesen, možda je malo i lud, ne znam šta mu je, ali dobro, rekao, dobro priča, ok, ubio mi vrijeme dok ona dođe. Eto nje. Ajde, kaže, idemo da prošetamo. Pita čovjek, kaže, mogu li s vama? Možeš, brate. I onda odnosno mi da prošetamo, da nađemo kuću te Ann Gehman. Međutim, piše na vratima, zauzeto, ne znam do koliko, do 6 sati uveče, a mi smo došli popodne u neko doba. I kaže taj čovjek, Mark se čini mi se zvao, kaže, pa ništa, možemo da popijemo kavu ili možemo naći nekoga drugoga. I sve on tako s nama. I kaže ona, kaže, ajmo da probamo neku drugu, pa ćemo se vratiti ovoj. I mi kuc kuc, neko ima open, piše, svi imaju natpise kad je open, kad je closed. I otvori žena, pa znate, kaže, ja bih htjela ta, ta, ta. Kaže, žena, može, ne, kaže, mogu li, kaže, i oni da sjede sa mnom, kaže, pa neka sjede u prednjoj sobi i tako. I sad ova žena njoj ispriča joj priču. Žena, sve što je ispričala, sve je imalo nekog smisla, međutim, nije ona rekla to što je nama trebalo, mislim, ja onako
iz predsoblja slušam, nije baš to što smo mi očekivali da kaže. I onda se pokupimo, ja kažem, naše ko šta, ajmo, reko mi ipak da ovu Anu nađemo, jer si sa njom zakazala, pa eto, među vremenu možda još nekoga trećega nađemo, nije bitno, ova nije ni naplaćivali, možda je bila i početnik, ne znam, ili jednostavno nije bila. Nije se otvorio kanal, što bi rekli. I onda mi odemo gore, ovaj čovjek kaže, Mark kaže, ajde, kaže, da vam pokažem taj assembly, tu skupštinu gdje se mi, kaže, gdje se okupljaju, i onda drže predavanje i mi odosmo gore, neka šuma. I tu su klupe, znači tu posjetioci koji su došli za čitanje, da im se kaže da šta im se događa u životu, ko su, šta su i šta će biti. I tamo neko drži isto, neko nešto priča kako se povezuje sa, kako je, postoje energije, postoje frekvencije, postoje sve to mi znamo sada sa interneta, ali to je bilo prije, znači, 15 godina. To nije sad. Sad je ovo počelo da se priča, mislim, svako nešto priča. Uglavnom, mi prespavamo tu noć i odlučimo sutra dan da se javimo telefonom toj Ani, jer kaže, nećemo, kaže, ni jednu drugu, nego nju da čekamo. I otišli smo na kavu i sad se vraćamo od ozgo, kad evo ga opet ovaj Mark od neku. Kaže, krenuli ste kod ove Ani. Pa kaže, jesmo, mogu li s vama? Pa možeš, kad si se već nakačio, ajde, šetaj. Ja sve ovako gore, rekao, ko je ovaj? Rekao čovjek, kaže, ne znam, kaže, ali evo, ovo će da ide s nama, pa neka ide. Kaže, idemo u troje, ajde. I dođemo, kuc, kaže, ona, nećemo se najavljivati telefonom, nego kuc, kuc. Kuc, kuc, otvori žena vrata, slobodna je. I kaže, znam, kaže, vi ste došli zbog vaše kćerke. Kaže, ona je, njen passing was fast and immediate. Kaže, brz, njen prelaz na taj drugi svijet je bio brz i iznenadan. Što je istina. Ona nije rekla, imala je saobraćajnu nesreću, bila je bolesna. Ne, nego jednostavno tako je bilo. I kaže, kaže, možete, kaže, ući, ali kaže, samo vi, a vas dvoje pričekajte ispred, jer kaže, ja mogu samo s njom da pričam. I ta moja prijateljica ostane, a nas dva, kaže Mark, kaže, idemo da popijemo kavu. I sad on i ja, dvije kuće, jer sve te kuće, nema nigdje kafića, ali oni su u sklopu tog svog dnevnog boravka, pa na terasu stavili dvije, tri stolice i onda hoćeš kavu, evo kava $2, evo može i croissant i tako dalje. I sad mi sjedimo i nešto pričamo, ja ga pitam ponovo ga pitam zašto on dolazi, zbog svoga duševnog mira i tako. Totalno jedna priča, mislim, nema veze s mozgom, ali nema veze, mislim se možda čovjek i lud, ne znam zašto je došao, nema veze, uglavnom tu smo na sigurnom, jer se ništa ne dešava, niko ni ne šeta, niko ne juri, niko ne vozi, nema ni bicikl da prolazi, sve onako nešto, misliš se, ušao si u neku priču. I u neko doba on meni kaže, znate, kaže, šta? Vi nemojte, kaže, da se družite sa ovom ženom. Rekao, zašto? Rekao, da se ne družim. Pa, moram da vam kažem, ja mogu da osjetim, kaže, auru. Vama je zlatna aura, a ona je tamna. Ja se mislim, šta on hoće da kaže? Nemojte, kaže, ona, kaže, vas crpi vašu energiju jer jeste joj potrebni. Ali nemojte, kaže, samo jedno vrijeme i nemojte, kaže, da se družite nikako, kaže, sa njom. Ja rekao, čovjek nije normalan. Mi se družimo, čitav život se znamo, jel? I kaže, sad je ona gotova, idemo, kaže, da je pokupimo. Kako je znao da je ona sad završila, jel? Kad ona čeka ispred vrata. I onda tako, ona oduševljena je. Kaća, mene zovu Kaća inače. Kaća, ova žena sve zna, sve mi je rekla. I sad ona počela da priča kako je njena kćerka došla gore, pa je srela se sa bakom, sa rodbinom, sa, ona je stara duša, pa je morala da obavi neke stvari i tako dalje. Čita u ona tu priču, priča nama i mi sad sjednemo na
klupu u parku. Mislim, ima stol, pa one klupe dvije sa strane. I sad mi svi troje sjedimo na toj klupi i sjedi i taj čovjek. I ona sad meni priča, obraća se meni, a on tu sjedi sa strane. I on kaže, i rekla mi je i to, i to, i to. I ja rekao, pa sve je istina, pa sve ti je pogodila. E, kaže, doći ću, kaže, ponovo. Jer kaže, ovo, kaže, nije dovoljno, kaže, nije mi dovoljno. Jer kaže, osjećam se totalno oslobođena, ta žena sve zna. Evo ti, kaže, knjigu sam ti kupila, jedna meni, i okrene se čovjeku, čovjeka ne. Kako je on nestao? Ja rekao, gdje ti je čovjek? Ne znam, kaže, tebi je, kaže, čovjek, nije meni. Kako je nestao? Pa kaže, ne znam, i sad gledaš, ono je park, nema niti da iza ćoška ili negdje iza neke kuće, ili nego je tu su dva žbuna i stabla, vidiš, između tih stabala je po 5-6 metara, ne možeš da ne vidiš nekoga da hoda. Ne može da nestane. Da, ne može. Čovjek je nestao. Kaže ona, dobro, nema ga, nema veze, kaže, nastavit ćemo priču. I sad mi nastavimo tu priču i u principu, na tome se i završilo. Ja nisam sebi ništa gledala, rekao, neću, meni se, ne daj Bože da nešto prizovem. Ajmo, rekao, onda mi da idemo kući, a ovoga čovjeka, ako ga sretnemo, ostavit ćemo mu samo hvala za druženje i tako dalje, pa ćemo se sresti drugom prilikom. I tako smo mi otišli odatle, to veče, prespavali negdje usput i došli u Toronto. I ona, kako smo došli? Kaže, ja, kaže, neću da idem kući. Što, rekao, nećeš? Ja ću, kaže, kod tebe da spavam. Što ćeš, rekao, kod mene? Pa kaže, znaš, molim te, kaže, ja ne spavam noćima, ja moram da spavam. I tako, kako to veče, tako godinu i po dana je ona kod mene spavala, u mome krevetu, sa mnom, čitavo vrijeme. Probudi se u 2 sata, molim te, kaže, ajmo da nešto jedemo. Ajde da jedemo. Ajde da se dignemo, ajde kavu, ja ne idem na posao. Ona žena plače, ja plačem s njom, šta ću? Mislim, strašno, strašna sudbina, a onda mi prepričava stalno šta se događa i ja sam joj tu, a kakva sam ja po prirodi, imala sam neke svoje situacije, pa rekao, hoću, rekao da pomognem ženi. I onda svi prijatelji zovu mene, šta se dešava, kako je, i rekao, sve je u redu, nema problema. I eto, tako smo to otaljali taj Lilydale i ja sad neki dan došla jedna Ukrajinka, upoznala je na bazenu, kaže, ja imam problem, ona je doktor, pa je polagala ovo ono, imali, kaže, neki psajkik ovdje, rekao, evo ti, rekao, idi u Lilydale, palo mi na pamet, čisto onako iz bezveze, kaže, hoću ako ćeš ti sa mnom, pa nemojte, rekao, ljudi, stalno ja s nekim idem. Ali dobro, rekao, idemo, ajde. Svi. Da, ajde, dogovorit ćemo se, pa možemo da idemo, što da ne idemo. Mislim, nije problem otići, jel? Nije daleko, hoću reći, kraći put, nego do Montreala 5 sati. I, i tako smo se eto to dogovorili, pa ćemo možda ići. A sve to, kako to mene ljudi spopadaju, to je meni vrlo, nije mi čak ni čudno, zato što mi se dešavalo u životu, da me, recimo, od moje familije, kad se dijete razboli, Katarina, šta misliš? Jel treba kod doktora ili ne treba? Ja pogledam dijete, rekao, nemoj, rekao, dobro mu je. I tako bude. Kad je nešto, rekao, da ga vodimo. I tako sam ja bila kao neki kućni mag ili doktor ili nešto. Oni samo mene pitaju da li ti misliš da treba. Ja nisam ja ni obraćala pažnju na to, sve do jednog momenta kad sam bila kod sestre u Italiji, živjela, imala bebu 3 mjeseca i sad, dobro, sjedimo, pijemo kavu, popodne je, ja se u neko doba dignem se iz bezveze, odem u sobu da vidim dijete, a ono dijete se guši sa plastičnim gačicama. Ne može da diše, ja brže bolje skinem te gačice, uzmem ga na ruke, počne da plače, tapkaj i spasi mu život. Kako sam ja znala da treba da odem, ne znam. Eto, tako. Onda su mi se dešavale neke stvari, da su moji, ako treba neko da vodi dijete kod doktora, vodi ga ti. Ako treba neko da čuva djecu, čuva ih ti. Ako treba da se pita šta ćemo, ajde ti znaš.
ti ćeš, kaže, to riješiti. I tako. E, kako sad to sve da povežem sa nekim stvarima u svom životu? Znači, kažu da se nasljeđuje sljedeće koljeno, ne prvo, nego sljedeće koljeno nasljeđuje, da kažem, darove, mislim, kako mi, više ovaj engleski mi ide na živce, ali znači gifts, da, koje dobiješ od tvoje babe, nasjediš ti, ne tvoja mama, nego ti. Moja baba je bila sirota, polupismena. I imala je 7 djece. Udali su je, ostala je mlada, 7 godina je ostala bez majke, pa je onda otac ju je dao da služi kod njegove sestre. Udali je kad je imala 15 godina, izrodila 7 djece i ovaj, međutim, ona je znala sve o travama. Odakle je znala, to sam Bog zna. I ima, znači, oni su živjeli u Herceg Novom, u stvari u Meljinama, pored Herceg Novog. I, ovaj, i doktor je otkrio da ona svaku ženu koja se porađa zna da obabi. Znala je da okrene plod koji je bio naopako, da ga okrene i da izađe dijete na glavu. I do, ovaj ga je doktor je nju vodio stalno. I, ovaj, i to su znali svi mještani. Kad je trebalo za neku bolest, za nešto, idemo kod Šoranede, ona će da napravi. I, ovaj, i onda jedno, to je ona, meni, ja sam s njom pričala o tome, ne drugi unuci, nego ja. I, ovaj, jer meni to bilo interesantno, a onda njoj je bilo drago da priča, pa ajde, rekao da baba priča, neka priča. I kaže, i tako se desilo. A rekao, pa kako si, rekao, ti to znala? Znaš kako, ja bi, kaže, spavala, zaspem. I onda, kaže, mi se pojavi taj, kaže, čovjek sa bijelom dugom bradom. Da li je to bio Sveti Vasilije, ja ne znam, ali bio je neko. I on bi mi rekao šta da radim ili šta će da se dogodi. I ja sam, kaže, njega slušala. I to večer, kad već nismo imali šta da jedemo, ja sam skupljala trave, pa skupljaj morske trave da prehranim djecu, ne znam, sad sam očajna. Muž mi je u ratu, tamo je, bori se, ne znam, na kojoj je strani, na francuskoj vojsci, gdje je bio, šta je bio. I, ovaj, i kaže, meni se pojavi taj čovjek i kaže, sutra ćeš, kaže, da ideš ispred crkve Svetoga Marka, u podne. Ispred stepenica ćeš naći novčanik na podu. I taj novčanik pripada tebi. Nemoj da se okrećeš, samo ga uzmi i odi kući. Nikoga neće tražiti, ničiji nije, nemoj da brineš. Samo ga ponesi doma. I ona zaboravi na taj san, međutim, ujutro, ne znam šta je po kući tamo vamo, podne nema najmlađega sina. Te ona na prozor, Marko, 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 nema ga, nema, i ona na ulicu daj da ga traži, zove ga i dođe ispred crkve Svetoga Marka, točno na taj trg i ugleda novčanik i sjeti se sna. I kaže, Bože, dragi, kaže, ovo sam sanjala, daj da uzmem novčanik. I ona ga uzme i sve se gleda okolo. Bože, je li neko vidio kuku? Ako je neko vidio, pa će reći, evo je lopovica stara, uzela novčanik. Međutim, kaže, niko ništa. I ja donesem, kaže, kući i držim ga 3 dana. Ne diram ga, ne gledam ni šta je, nego samo čekam, hoće li neko tražiti novčanik. Niko ne traži. Prošao 4. dan, ja ga, kaže, otvorim. Kaže, kad unutra para, toliko da sam imala da prehranim djecu do kraja rata. E sada, kaže, ne znam, to mi je, tako mi je, tako mi je rekao taj čovjek i tako se to, tako mi se događa, kaže, u životu ja to ne znam objasniti. E, sad sa nje, sve te neke čudne stvari koje su se njoj događale, počele su meni da se događaju još kad sam bila mala.
Ja to nisam znala tada kad sam bila mala da je to nešto čudno. To je meni bilo kao neka igra. Kao sad spavam, tamo sam kod druge babe i djede, strah me je noću. Oni ugase svjetlo, ne može da se spava sa svjetlom. Poješće te baba roga, ovo, ono. I ja se pokrijem po glavi i onda mi se učini da mi nije tako strašno kad se tako pokrijem i odjednom ja sam bila kao u stanju da vidim, ajde da vidim da li baba i djed, da li spavaju. Ja bi sam mogla iz moje sobe nekako odozgo da vidim da su oni u krevetima i onda bi mi bilo lakše, idem i ja spavati jer oni spavaju, tu su, nisu otišli negdje. A to je bilo vrlo kratko, mislim nisam pridavala važnosti tome. Dok mi se nisu desile neke druge stvari kasnije u životu. Kasnije, mnogo kasnije, kad sam imala dečka, kad sam živjela, već kad sam bila i lyricist, što kažu ovdje, pisala sam tekstove. Znači, to je bilo vezano za moju babu. Međutim, glavne stvari su se počele događati kad sam ja počela da se zabavljam kao, možda sam imala 18-19 godina, sa jednim novinarom koji je bio moja velika ljubav u Titogradu. On je radio na televiziji Titograd. Ja sam se trudila da budem neki dopisnik, volonter, već ne znam, ja sama tek sam studirala. Međutim, on, kako je bio ljubomoran, ja nisam ni znala koliko je bio ljubomoran, on mene jedno veče, 2 sata poslije pola noći, u auto, kaže, ej, idemo sada uz ove Nikšićke serpentine. A te Nikšićke idu od Danilovgrada, idu, pa ovako su. Mislim, kad ti gledaš kroz prozor, ti vidiš svako auto koje ide gore, dole, su toliko su strme. Sve je to toliko strmo da ti vidiš svakoga. Ja gledam 2 sata poslije pola noći, nekakvi oblaci, ljetno doba, oblaci plivaju, ja idem s njim, rekao, što ćemo, rekao, mi sada vam, a kaže, vodim te, kaže, pod ostrog. A što ću, rekao, ja pod ostrog, niti sam vjernik, niti, mislim, šta ću, tamo 2 sata. E, kaže, tamo postoji, kaže, jedna stijena, 20-25 metara visoka, sa nje je pala žena sa koljevkom u rukama, sa djetetom, i ostala živa. Od tada svako ko hoće da dokaže da je rekao istinu, da kaže istinu, a istinu kad skoči sa te stijene, on ostane živ. Ko slaže, taj umre. Šta hoćeš ti? Ej, kaže, sad ćeš, kaže, da mi dokaže, ja, kaže, bez tebe ne mogu da živim. Sad ćeš da mi dokažeš da me nikad nisi prevarila, skočit ćeš sa te stijene, ako ostane živa, znači nisi me prevarila, ako umreš, umrla si. Ja crkla. Vidi, rekao ti nešto. To je neki manijak ili živog. Nije više. Vidi, rekao nešto. Ti ako ćeš da skačeš, skači. A i vidite uglavnom, mi sada idemo tim serpentinama, Nikšićkim serpentinama, kako su se zvale, idemo prema ostrogu. I ja cijelo vrijeme gledam, hoće čovjek da mu skačem sa te stijene. Rekao, alo, rekao, ja, rekao, skakat neću ti, ako ćeš da skačeš, skači, a sve vrijeme ja gledam s ove strane, ima li neko svjetlo, ima li neko da ide, da ja otvorim vrata, da se nekome ukrcam, da se ovoga manijaka maknem od sebe. Međutim, nema nikoga, niti ko ide, ko će ići u 2 sata poslije pola noći. Ja njemu kažem, ako ti se skače, rekao, ti skači, ja skakati neću, pa ti sad kako hoćeš. E, kaže, ako nećeš ti da skačeš, ja ću sad dat gas u ovu, kaže, okuku pravo, pa kaže, gdje se strmeknemo, gdje god padnemo, ko živ, ko mrtav, ja ne mogu bez tebe da živim, moću zajedno da umremo. Ja prestravljena, mislim se ludak hoće. I on stvarno gas i pravo u tu okuku, međutim, auto, samo što se zatvorila oči, auto stane na nekoj stijeni, onako na važe
se oče gore, dole, da li ćemo pas, da li nećemo, ja brže bolje izađem iz auta i vidim i dalje se on naginje, aj reko da mu sjednem pozadi na gepek da, da se ne sruši i on. Ali u tom momentu dok sam ja išla da sjednem na taj gepek, ja sam pomislila, ali to nije bio ni nije misao to bila, to je bio jedan vapaj djelić sekunde. Ma ni ja sam samo rekla, Sveti Vasilije, ako te ima, pomagaj. Mislim, to sam ja u svojim mislima tako, ali to je dugo ja to pričam koliko je to trajalo. To je trajalo jedan djelić sekunde, ta misao moja. Toga momenta ja čujem brekće neki kamion, okrenem se, kad ono jedan veliki, ogromni kamion i tri momka ovakva, mišićava, u onim majcama. Ja gledam ko su ovi, kaže, kaže, dobro smo, kaže, naišli, kaže, sad ćemo da vam pomognemo. Dignu na ruke, njih tri, na ruke, dignu auto, okrenu ga, Fiat 124, okrenu ga naopako prema. E, kaže, sad ćete tamo, okle ste došli. Nema niđe, kaže, gore da idete. Idete, kaže, okle ste stigli. Ajde, kaže, pali kola. Bog s vama. I ovaj upali auto. I ja sada nisam se ni zahvalila ljudima, ni ništa. Ja se okrenem, reko, daj da im mahnem, da kažem hvala. Nema ni aut, ni kamiona, ni ljudi. Niđe nikoga nema. Gledam gore, jesu, nema ih nigdje. Gledam dole, su li pali, nisu pali. Odakle su se ti ljudi stvorili, ja to ne znam. Ali od tada pa do dana današnjega niko nikada mene ne može ubijediti da me nije spasio Sveti Vasilije. Ali nikad mi niko, možete da pričate, kogod hoće da mi priča ovo ono. Ja nisam išla u crkvu, nisam bila vjernik, bila je komunističko doba i tako dalje, ali ja sam znala da me je spasio Sveti Vasilije i dan danas čuvam njegovu ikonu. Sve što se njega tiče, apsolutno, apsolutno sam sigurna da mi je spasio život. Nema toga ko može da me ubijeti u nešto drugo. Gdje su ti ljudi nestali? U neku drugu dimenziju. Ideš na ostrovi. Pa išla sam par puta, ali sad već ne mogu ovo od covida, pa ne mogu da idem, ali bez obzira na to, bez obzira na ostrog, bez obzira na njegove ostatke tamo, i ja znam kad god mi je nešto, kad mu se obratim, ne molim ja molitve, samo u mislima, ja znam da će da mi pomogne. To je nešto što ja osjećam. Odakle mi je taj osjećaj, ja to ne znam. Isto kao što ne znam kako neke stvari znam, a nisam bila svjedokom, ili recimo znam kad mi dijete boli glava ili nešto, znam da su mi ruke, su mi uvijek tople. Jedino ne znaš odakle ti misao, to pitaš Velju. To pitam Velju, odakle mi misao. Jer sve to mene zanima, naravno. I A dobro, jel ti Vasilije, Sveti Vasilije, jel ti on nešto pomogao u tome što si Majkla našla? Pa pretpostavljam, jer ne mogu... Znači, da kažemo, ti imaš odraslu decu, ćerku i sina, Majkla. Da. I međutim, da li mi je Sveti... Mislim, nakon Svetog Vasilija, što mi se dogodilo, od tada sam ja bila sigurna da neću poginuti u saobraćajnoj nesreći, da me on štiti, da me on štiti od tih nekakvih manijaka u mom životu i tako dalje. I od tada sam ja imala dva, tri doživljaja van tog astralnog tijela, što ja nisam ni znala šta mi se događa, ali kasnije kad sam čitala Teslu i ukapirala da je on to imao isto tako, da je išao iz države u državu, da su mu odgovori dolazili preko snova, nije bila važna matematika i tako dalje, bilo je važno šta je sanjao, tu je rješavao svoje projekte. I ja sam
onda ukapirala da se nešto i meni tu događa, ali me bilo strah. Znači, dogodi mi se jedno veče, bila sam u Splitu, ne znam, da, i čujem, vrata se otvaraju, kućna vrata, neko otvara vrata, to u snu čujem. Ali, u to, i ja mislim se, rekao, ja da vidim da li je neko ušao, rekao, moram da pogledam, tamo mama, tata spavaju, dijete pored mene, i odjedan put vidim sebe, odozgo, vidim sebe kako ležim u krevetu, lampa mi je upaljena, moje dijete spava tu, sve kako treba, ali ja sam gore. I sad gledam, pa kako sam sada gore, a vidim ja i ulicu s krajem oka, ali ne, neću da idem na ulicu, nego da vidim ko je to bio na vratima. I pokušavam, reko, idem, reko, da, kako ću da se spustim, da vidim da li je neko ušao u stan. I odjednom sam ja ležim i pokušavam da ustanem i pokušavam. I u neko doba sjednem, reko, hvala Bogu da ovo nije, mislim, ovo je neki san glupi, aj reko da vidim ko mi je, da li je sve u redu u hodniku. I ja otvorim oči, ja ne sjedim, nego i dalje ležim. I dalje ja ležim, ali ja sam sanjala da sjedim i da sam gore i da sam ovako, svašta sam sanjala. I sve to realno, sve sam ja to, sve sam vidjela sebe kakva jesam. I ja na vrata, sve je zaključano, mama, tata spavaju, sve, vratim se. Eto, to mi je bio taj prvi doživljaj. Poslije sam razmišljala šta je ono bilo, zašto sam ja sebe vidjela. Poslije sam sebe vidjela isto tako kad sam došla u Toronto. Isto jedan takav slučaj, da kažem. Odjedan put vidim sebe, spavam dole, dijete mi je jedno vamo, jedno mi je dijete u drugoj sobi, vidim i to dijete. Vidim, sve vidim. I isto tako, ne mogu da ustanem, otvorim oči, ja i dalje ležim, a sanjam da sam ustala. A nisam, nego sam i dalje u ležećem položaju. Tako da ne dužim o tome. To mi je onda bilo, nisam nikome pričala, da mi ne kažu luda si, čoveče, šta ti je. I onda, kad mi se dogodilo to da sanjam, imala sam čudne snove, ali uvijek sam mislila to su neki snovi, šta sad ja o to tu da pridajem važnost. Međutim, događalo se da sam sanjala šta će da se dogodi u familiji. Sanjala sam smrt svoga ujaka, točno u sat i sekund kad se dogodilo. Sanjala sam smrt svoga oca, sve tako. Ustanem ujutro i kaže, mami, znaš, ja sam sanjala to. Kaže, nije dobro. Poslije nekog vremena ona mi kaže, Boga ti kaže, nemoj mi pričati tvoje snove. Nemoj mi kaže nikada, neću kaže da čujem. I tako sam tu u Torontu, razvodim se od ovoga Kanađanina, niko mi nije valjao, ali sanjam jedno veče, kako nosim bebu, onako zamotanu kako su naše stare žene zamotavale, i vodim svoju kćerku za ruku, idemo uzbrdo. I u neko doba umorim se, ja kažem, sjedi, reko, tu i čuvaj ovoga maloga, samo da vidim da li smo na pravom putu. I odem ja sama gore, dođem do vrha brda, a ispod pukne vidik na zlatnu poljanu, zlatni grad, zlatno nebo, zlatne neke visoke ovako kao, nisu ni građevine, nego nešto, mislim, ne mogu to da opišem, to samo u bajkama možeš da vidiš kao neki dvorac, tako zlatni. Ja kažem, joj Bože, super, reko, na dobrom sam putu, ajde da se vratim, da uzmem djecu. Vratim se kad mala plače, kaže, a vidim ja orao nosi onaj za motuljak, ode. Veliki, kaže, mama, kaže, prevelika ptica, kaže, nisam mogla, kaže, da zadržim, kaže, bebu, ali ostavio ti je, kaže, ovaj sat digitalni, onaj sa tri ploče dole na zemlji. I na svakoj piše 01 na prvoj, 07, 04 na trećoj. Ja gledam, reko, aha, probudim se, reko, to moram, reko, da zapamtim taj broj, sigurno lutiju moram da igram nešto, taj broj znači. I
Nisam baš ni spavala do kraja, jer me to sve nekako potreslo, gdje mi uze dijete, orao, šta, mislim. Ali zapamtim ja taj broj. Prođe od tuda, možda nekih, ne znam koliko, mjeseci, dok se nisam sjetila da idem na ljeto doma. I dođem, još uvijek je trajao rat. I ja rekao daj da iskoristim, idem kod svoga prijatelja na ginekološki pregled, da obavim sve preglede u Splitu, šta ću sada, mislim, nešto u Splitu, nešto u Dubrovniku, već od koga sam išla. I ja kažem, nazovem tog mog prijatelja koji je ginekolog, kaže, pa dođi, kaže, stara, dođi, kaže, ja ti, kaže, putujem za Rijeku, kaže, pa ti dođi sutra večer u, možeš, kaže, sa mnom mogu te povesti, pa tamo možemo provesti dva dana, vidjeti, znao je da imam svoje tamo rođake. I pa ću te pregledati tamo vamo i tamo malo da prošetaš, nemaš auto. I kaže, dođi, kaže, uveče kad nemam ovih, nego sam na odjelu, pa kaže, ne moraš čekati. E sad ja čekam da sa ovom sestrom u onoj staklenoj kapunjeri, što mi kažemo, onom iza prozorčića staklenog, i ja kažem, i kaže ona meni, znaš, kaže, šta, ajde, kaže, moram da pogledam ove bebe koje sutra idu za dječji dom. To je, kaže, iz rata, iz ovo je vrlo, kaže, tužne sudbine, kaže, ima ih 25, ali ne mogu te ostaviti ovdje, nego ideš sa mnom. I dobro, ajde, idem ja s njom, uđem u taj neonatalni i gledam drugu, treću, četvrtu bebu, ne znam, ona mi priča tužne sudbine. I neko utrči u međuvremenu, molim te, kaže, dođi, seko, treba da se jedna žena krvari. I ona meni kaže, zatvori, kaže, vrata, samo zalupi, zaključat će se sama, pričekaj me tu u hodniku. I ja sada idem prema tim vratima i sad vidim prvi krevetić, kojega nisam u početku vidjela. Ja pogledam kad ono beba otvori oči, pogleda mene, ja pogledam, ureko bi, nisam vidjela ovu bebu, pomislim, pogledam gore, iznad piše 010704. I toga momenta, znači to je bio sekund, nije sekund, ja ukapiram da sam taj broj sanjala, tad se sjetim broja, i ja sama sebi, nisam ni ja sama sebi, nego odnekud mi glas neki kaže, to je tvoja beba. Kako je to moja beba? Ne znam, ali moja je. I ja izađem. Čekaj, ti si htjela da rodiš ili da imaš? Ne, nikakve veze. Pa ja sam imala svoje dijete, pa nije mi padalo na pamet. Na pamet mi nije padalo. Ali, toga momenta kad sam vidjela taj broj, da pače, mogla sam da rodim 10 ako sam htjela. Međutim, pogledam broj, to je taj broj, to je to dijete, znači to je moje dijete. Ja pitam seku, rekao, može li da se usvoji, kaže, ma jo, kaže, znaš, treba ti 3 godine, ovo dokaže, ni slučajno. Ja već imam plan. Dobro, rekao, ajde skuvaj nam kavu, majke, a ne mogu te samo ostaviti. Ma možeš me ostaviti, šta ćeš, 2 minuta, idi, upali onaj špored, pa se vrati, pa ćemo, rekao, tako, vraćajući se, napraviti tu kafu. Ne moram ostati tu 5 minuta. Kaže, dobro, ode ona da upali taj rešo. I ja, dok je ona izašla, ja otvorim one, to su bile one duge, mramorne, one knjige, teke, kako li su. I je rekao, brže, bolje, rekao ja da otvorim, pa ako imam sreće. Otvorim ja tu svesku, ona se otvori, drugi po redu piše 010704 adresa, ime majke i adresa. I ja sve to brže bolje zatvorim. Ne znam ni da li sam popila kavu, ni da li me ovaj pregledao. Ništa ne znam, ja sam samo pamtila adresu i ime majke. Da bi ujutro zamolim moju prijateljicu, rekao, molim te, rekao, da me povedeš, što je bilo van grada, da me povedeš, i moram nešto, kaže, rekao, da nisam mi ništa rekla.
I dođemo mi na tu adresu, ja kuc, otvori neka žena. A kaže, vi ste sigurno iz socijalnog, reko nisam, reko nikako je socijalni radnik, nego ja sam došla da tražim tu i tu po tom imenu. Kaže, pa je, kaže, tu je, kaže, ali evo, zvaću je, ja, šta trebate, pa reko, samo reko da je vidim. I ja je pitam, reko, jesi ti majka toga dječaka? Kaže, jesam, kaže, pa a šta vama treba? Vidi, reko, ja mogu, reko, da ti pomognem. Ako ti nećeš, ako to dijete ide za ovaj dječji dom. A ja živim u Kanadi, uzet ću ga, samo trebaš da mi ga potpišeš. Niko ništa kaže, ja sam to skrivala, niko nije znao, ta, sam vas je Bog poslao i tako. I ja tu malu, mlada je bila, ja je povedem, ona uzme dijete, potpiše tamo meni kod advokata, u sudu, sve. U dva dana ja uzmem dijete. Nisam ni bila svjesna. Ja apsolutno nisam znala šta mi se... Moja majka kaže, da li si ti, kaže, normalno? Ti, kaže, nisi... Kaže, ovo, kaže, ja ovo u životu, kaže, nisam vidjela da neko... Ti ćeš, kaže, da, ni ne znaš odakle, ni koji su... Rekao, nije me briga. Nije me briga, moje dijete i gotovo. I ja odvedem tako moje dijete. Znači, tebi je praktično majka njega dala. Pa ona, da, ona mi ga je dala, ali ja sam sanjala, naravno, pa, da će sve tako... Kako si sredila pasoš i sve? Sve sam to sredila, to je nevjerovatno išlo jedno za drugim. Išla sam u općinu, da ona je išla da uzme ovaj rodni list tamo vamo, ja sam išla da uzmem svome djetetu. Onda je ona, ovaj, kod te žene koja je radila u tom... koja je tada štampala te, da kažem, nove rodne listove, ne znam. Ovaj, to su bili oni papiri koji su već potpisani, koji su već pečatirani i ovaj samo ide preko kompjutera, kao ono na onome, ne znam kako smo mi to zvali, zaboravila sam. Uglavnom, jedan za drugim se, ja sve mislim, se rekao, da mi je rekao jedan taj papir, pa samo ja napišem svoje ime, šta ga vidim. I stvarno se taj jedan zadnji papir, kao da je neko htio. Ja sam uzela taj papir koji je bio pečatiran, sve je bilo kako treba, ja sam. Sve legalno, ne mogu, ja ni dan danas ne mogu da vjerujem kako se to tako poklopilo jedno za drugim, kao da je neko to meni... Ovaj, čekaj, da li se ta majka interesuje, da li se Michael interesuje? Nikad. On, ovaj, ja sam ga pitala jednom kad je išao doma, ja sam ga pitala, hoćeš, jel te interesira, mislim, nisam krila od djeteta, naravno. Kaže, majko, sad si mi, kaže, to rekla i nikad više, ja imam svoju majku, ne interesira me ni jedna druga. I nikada nije pitala. I eto, tako je to bilo, znači to mi je dijete dato. Kako mi je dato, ja ne znam zašto mi je dato, isto tako ne znam, ali mislim i znam, vjerojatno je taj neko, to, da li je Bog, da li je, u koga da vjerujem, ne znam, ali je meni to dijete dato meni u ruke. Znači neko je imao ili nešto povjerenja da ću ja to dijete othraniti i on je zaista... Da sam ga sama znači, sebi... dijete iz snova. Pa eto, dijete iz snova. Da sam ga sebi crtala, ne bi ga takvog nacrtala. Divan dečko, sve fenomenalno. I onda kad mi neko kaže da li vjeruješ, pa vjerujem. Mi tada nismo odgajani u tom duhu. Idi u crkvu, pa se pomoli, pa ovo, pa ono. Ali uvijek je nešto tu bilo što je mene jako interesiralo, od Denikena do drugih nekakvih autora. Pa kad sam došla ovdje, ovoga David Icke, odmah sam njega nabavila iz Engleske, on je bio zabranjen u Kanadi, odmah mi ga donijela prijateljica, pa sam onda njega probala. Ali sve mi to tako, stalno sam imala želju da saznam ko smo, zašto smo. I pogotovo kad sam dobila
svoga sina, rekao, Bože, rekao, pa šta se ovo događa, zašto je ova, mora da postoji razlog, mora da postoji nešto. Kako čerka, kako ona, ovaj, pa ona, to, ona ga obožava, ne, pa i to, ona veruje u ovaj, pa to vjeruje, to vjeruje, naravno da vjeruje, jer kako ćeš drugačije to da objasniš nego tako? To, kako ćeš, kako da objasniš bilo kome? Ja ne znam to da objasnim. Ali isto tako znam da, da je te neke, vjerujem u te moje prekognističke snove, uvijek su se ostvarivali, pa onda neki osjećaj. Pazi, imaš danas, ima ljudi koji se po svim mogućim ovim podcastima reklamiraju. Te je ono i sletio golub na prozor, pa je to joj je Tesla poručio nešto. Prevarantica, jedna žena hoće da bude nešto. Pa onda je neki tamo rekao, nije Isusu bilo ime Isus, pa nego je bio Radomir. Pa nije zemlja okrugla, nego je ravna ploča, pa ja mislim se, pa alo ljudi. I onda se mislim, rekao, neću, pa kad si me zvao, rekao, neću, brate, ni ja, šta me briga, rekao, nije važno, to je moje, to se meni desilo. Ali se dogodilo isto tako da je moj dobar prijatelj koji je bio energetičar Slavko Matanović, vrlo poznat, ima svoj da kažem studio u Bugarskoj, radi i tako dalje, mnogo je i interesantan i kao osoba i kao iscjelitelj. On je meni rekao, kaže, ti, kaže, imaš energiju, kaže, ti, kaže, pripadaš, kaže, ovima, kaže, ti bi, kaže, mogla biti iscjelitelj. Pusti me, rekao, molim te, rekao, neću ništa, rekao, niti da iscjeljujem, ništa neću da znam, dosta mi je svega ovoga što mi se dogodilo, nisam od tih. Ali kaže, možda i moraš da budeš od tih, zato što vidiš da sve ti je išlo jedno za drugim, rekao, pusti me na miru, ne mogu. Ne znam, možda jedan put mi se nadođe, ali za sada ne mogu, rekao, pusti brate, zamisli, ja kažem, nekome ću pomoći, pa onda mu ne pomognem, pa alo, ne znam. E, on, a on svako malo me zove, kaže, kad ćeš doći u Bugarsku? Pa rekao, ne znam, rekao, kad budem imala para, vidjet ću. I tako da je taj moj neki, da kažem, put, nisam bila ni svjesna. I sada nisam svjesna, ali sam jako svjesna ljudi prevaranata. I zbog toga ja ne mogu da otpratim. I da, jedino, eto, ko te, ima jedna naša Ines Žižić koja radi Atma podcast. Kod nje su bili par nekih ljudi, pričali o vedama i tako dalje, vrlo interesantno i vrlo naučno podkrijepljeno, ali isto tako pojavi se žena, lije u olovu nešto gleda. Kaže, cijeli kosmos je olovo. Kako olovo, čoveče? I, i onda ti pomisliš, reko, pa ko su, reko, ovi ljudi, neću. Ja nisam htjela da, pa kao što znaš, neću da pričam, brate, postoji. Pustite me na miru, eto ti ovi tamo što zovu Radomire i ne znam. I onda sam, znači, onda sam čitala i tu ženu koja, sve te knjige, evo što taj profesor naš Abramović, kojega ja volim, ali više volim Gorana Marjanovića. A znači, pročitala sam sve te knjige i na kraju pročitam i tu Patriciju Kori, čija je knjiga bila i zabranjena, koja kaže da je ona bila na Siriusu i da smo mi došli sa Siriusa i onda priča neke stvari koje i ovim krugovima, koje kad ideš iz Toronta, ideš za San Francisco, imaš čitavo, kad gledaš kroz prozor aviona, ti vidiš te krugove, odakle su, kojih je napravio. E, ona kaže, to je pomoću vode, to mora da ima vode i te žitarice, to je kaže, tim frekvencijama, nekim silama, ko će ga znati, ne znam, ali uglavnom to rade ti vanzemaljci, neki koji su, eto, ona je srela te sa Siriusa i oni su je poveli gore da, kaže, taj čovjek koji je se pojavio dok je ona stajala u tom krugu, koji je u tom žitu, prilike, jel, i plakala je. Tako joj je nadošlo da plače. I kaže, odjedan put čovjek stoji i kaže, mene, kaže, interesira zašto vi plačete.
jer kaže, mora da imate neki osjećaj, ja to kaže, nemam, ali ja bih volio da znam šta je to osjećaj, jer kaže, oni nemaju osjećaje. Ti ljudi sa tih nekih drugih planeta, sa nekih drugih, iz nekih drugih svjetova. I onda mi se sve to, mislim, znaš, pročitaš svašta nešto i zapamtiš i ostane ti i onda vidiš, u stvari ustanoviš da nismo sami, da ne odlučujemo sami o svojoj sudbini, nego ima nešto što odlučuje o tvojoj sudbini. Ima, eto, kao u mojoj sudbini. Ja sada, da mi neko kaže ti šta ćeš sutra, pa ne znam. Nisi sanjala. Ako da, sanjaš, znači... Sanjam, da, da, otprilike. Tako da, ima tu definitivno, vjerujem u Svetog Vasilija, apsolutno, i vjerujem apsolutno da nismo gospodari svoga. I ne, neka mi ne pričaju ovi što čitaju one knjige The Course of Miracles i onda pročitaju što je neko pisao, pa onda počnu da svoje teorije, to je ovako, a što više misliš, kakve su ti misli, takvi ti je život, no. Izvini, molim te, trebaš da doživiš to, ne može se naučiti, to ti je dato, to ti je dato, kako je meni, ja nisam učila ništa, dato mi je. Odjedan put je počelo nešto da se događa, znači neko te izabere, neko od ozgo, neko od tamo, iz neke energije, od nekud, ne znam, da li je energija, da li je frekvencija, šta god da je, nešto te izabere da ti budeš ta osoba i onda ukapiraš da u stvari tvoj život je to što je određeno prije tvoga rođenja negdje. Koja je karma po redu, da li je karma, da li nije, šta je, ja ne znam. Možda ću to da proučim, ali za sada me je strah malo svega toga. A najviše me je strah ovih ljudi koji sve znaju, koji me ubjeđuju da je to zbog toga i treba da se uči i treba da se ujutro kad ustaneš ovu meditaciju, kad ideš da spavaš onu meditaciju, uvijedi sebe, kad uvijediš sebe u svoj mozak, onda tvoj mozak, kako moj mozak? Moj mozak je mašina, on dobija nekakve impulse od eto, vraćamo se na misao, šta, odakle mi misao? Greg Braden, on je rekao u svom, on je geolog, čovjek, naučnik, doktor nauka i tako dalje, on je obradio vede i tako dalje i rekao je, ljudi postoje, došli su na ovu zemlju u ovom obliku u kojemu jesmo. Znači, nismo od majmuna, Darwinova filozofija ne vrijedi, ova, kako se kaže, znači, teorija, da. Mi smo došli u ovom obliku. Što nas razlikuje od majmuna je to što majmuni imaju 24 para kromozoma, a mi imamo 23. A gdje si izgubio onaj jedan kromozom koji bi mi po strukturi, po onome kako smo građeni, trebali imati jednako kao majmuni? Izgubio se, drugi i treći su se spojili. Ali ne evolucijom, nego je neko to umjetno spojio drugi i treći kromozom i on je debeli drugi kromozom, ima debele polimere. Znači, u tom drugom kromozomu je smještena naša duša, jer dušu nemaju majmuni i razmišljanja, moćna razmišljanja, pjevanja, koji nam je u sedmom kromozomu po Greg Bradenu. Znači, i onda kad ti razmišljaš o tome, znači kako nam je, znači misao nam je data, data nam je mogućnost da mislimo, to jest da upotrebljavamo mozak. Mislim, kao to nam nije nam iz mozga. Nije nam iz mozga misao. Jer kako onda, ako imaš kliničku smrt i gledaš sebe kao što sam ja sebe gledala iz astralnog tijela, vidiš sebe dole, ležiš i ne vidiš, oči su ti zatvorene, ne vidiš, ne govoriš ništa, ali ti vidiš sebe, a ti si gore. Pa sa čime vidiš? Pa kako se vidiš? Ako si dole, vidiš sebe kako spavaš, zatvorene ti oči, zatvorena ti usta, dišeš, ali ti odozgo gledaš, vidiš sebe, vidiš se svojim očima, sve vidiš kako jeste, znači kako ja sebe vidim. Pa sa čime ja to sebe vidim? Ne vidim se sa svojim mozgom. Znači, mozak nam je samo instrument koji služi nekome ili toj nekoj sili koja
Mislim, alo, Abramoviću, ajde malo, reci nešto. Mislim, stvarno. Jel ja ovo izmišljam? Mislim, pa izmišljam, kažem svoje mišljenje. Znači, ja sam u svom astralnom tijelu, vidim sebe dole, vidim se. Čujem šta se događa u sobi. Vidim svjetlo, vidim svoje dijete, vidim drugu sobu. Vidim, sve vidim. Osjećam miris moga djeteta, kupala se poslije kupanja. Sve osjećam, imam sva osjetila, a ja sam gore. A dole vidim da je sve zatvoreno. Nemam, oči su mi zatvorene, sva sam, u snu sam, spavam. Pa kako onda znam, kako vidim? Ajde sada mi to objasni. Eto, ti si pametan čovjek, molim te da mi to objasni. Ja to, evo, godinama razmišljam, odakle nama misao. Pa eto, da završimo s time.